Ajmo, ispadajte. Aj, ja. Pa dobro, jeste mogli malo manje da mrvite vas dvoje? Idi, brat. Pogledaj ovo, molim te. Opa, dobro, malo je veća bara bila. Malo veća bara, pa mi kao da smo vozili po mokroj pustinji. Ne preteruj. Joj, dobro. Ajde, idi ti kući lepo, a ja ću ovo da sretim. Sada? Sad. A dobro, neće mi trebati puno vremena. Može sam? Okej, okay, maš, mogu, mogu. Ajde. Ovaj usisivač je jako multifunkcionalan. Može da usisava suvu i mokru. Što upoređuje sa nekim drugim usisivačima za ove novce, znači mnogo. Ima dodatnu opciju, a to je izduvavanje vazduha. Jako korisno. Njegov veliki rezervoar za prljavštinu, napravljen od nerđajućeg čelika, u poređenju sa nekim drugim, koji su recimo od plastike, znači sigurnost. Idemo u akciju. Usisno crevo od 2 metra mi omogućava da sa svim kvadracima u do najsitnijih detalja prodrem u sam srž automobila. To znači da mogu da uđem u najnedostupnija mesta. Jako je lagan! To mu omogućavaju integrisani dodaci na njemu i sklopive ručke! Sa njim je uživacija da se radi! Mesto u mom prtljažniku uvek je rezervisano za V5 set za nego automobila. Praktičan kutiju koji se nalazi svašta. Tu imamo dva sunđera, mali i veliki, mikrofiber krpu, rukavicu od mikrofibra, krpa za čišćenje stakala recimo i naravno krpa za poliranje. Počnimo. Izvini, moram opet do prodavnice. Zaboravila sam da kupim meso.